Zdravo svima, moj milu kanka, ću došli u novi video na kanalu i danas ću vas naučiti kako složite Rubikovu kocku 2x2. Da biste složili ovu kocku nije vam potrebno nikakvo prethodno znanje, ali ako ste pogledali moj tutorial za 3x3 i znate već da složite 3x3, ovaj tutorial će biti mnogo lakši, čak ćete moći da preskočite neke delove. Ako niste, sad ću vam objasniti prvo kako funkcioniše kocka. Znači, ovo ovde je desna strana i ona se okreće ovako. Ovo je desna strana ka gore, desna strana ka dole. Ovo ovde je leva strana. Leva ka gore, leva ka dole. Ovo ovde je gornja strana. Gornja ka levo, gornja ka desno. I to je sve što će vam trebati, neće vam trebati ostale strane. Znači ove tri strane sve jedine koje će vam trebati za ovaj tutorial. I sad ću da vam objasnim najosnovniji algoritam koji će se koristiti za ovu kocku. I on je isti kao najosnovniji algoritam za 3x3 ako ste taj video gledali. I on ide desna strana ka gore, gornja strana ka levo, desna strana ka dole, gornja strana ka desno. Znači ovo hoću da ponovite dosta puta dok ne budete 100% sigurni da ga znate. Znači ponavljajte desna strana ka gore, gornja strana ka levo, desna ka dole, gornja ka desno. I ovo ponavljajte dok ne budete 100% sigurni da znate da ga uradite i da ne morate da razmišljate uopšte da ga radite. Ovaj algoritam će vam biti potreban za skoro svaki korak u ovoj kocki. Ova metoda će se sastoji iz tri koraka. Prvi korak, bela strana. Drugi korak, žuti ćoškovi, da su na dobrom mestu. I treći korak, složena kocka. Prvi red neki ljudi mogu da slože sami, ali ako ne možete, ja ću vam sada pokažem kako se slaže. Znači, prvo ćete složiti belu stranu. Naći ćete stranicu koja na sebi ima najviše belih. Moguće da svi imaju samo po jednu, ako je to ok, samo stavite da bude jedna bela. I znači izaberite jednu stranu, evo kod mene ovdje imaju dve bele, i tu stranu stavite dole. E sad, bitni su vam ovi delići sa strane. Ovo, pored ove bele, je crvena i zelena. Naći ćete u gornjem redu jednu koja ima na sebi belu. Evo je ovo ovdje. Ona ima, ovo je belo, plavo, crvena. Pošto je belo, plavo, crvena, a ovo je belo, crveno, zelena, ova dva delića dele crvenu boju. Znači, crvena boja je boja koja je na oba ova delića. Pošto je crvena boja na oba ova delića, trebate da stavite pored ove strane gde je crvena boja, logično. Da bi se ovde crvena boja poklopila, on mora da ide na ovu stranu. Znači, ovaj delić treba dođe tu. Da je imao na sebi zelenu, on bi trebao dođe ovde, pošto je ovde zelena boja. Uglavnom, gledajte ovo, ova i ova boja su, u ovom slučaju je crvena na oba delića, znači treba ide da deli crvenu stranu. Ok, stavit ćete da to mesto gde ovaj delić treba da ide, bude dole desno, znači ovde. Bele su vam i dalje dole. Stavit ćete da ovaj delić koji hoćete da stavite, tako što ćete okretiti gornju stranu, ćete ga stavite da bude na ovom ovde mestu, gore levo, gore desno, izvinjavam se. I radit ćete na četiri poteza koja sam vam rekao na početku, dok se ne složi. Evo jednom, znači desno ka gore, gornje ka levo, desno ka dole, gore ka desno. I to ćete da ponavljate dok se ovaj delić ne složi. Evo, kao što vidite sada, imate tri bele složene, ali bitno je da imate i sa strane prvi red. Naći ćete poslednju belu u gornjem redu. Možda da imate još dve, nebitno. Gde ona treba da ide? Ovo je naranđasto, belo, naranđasto, zelena. Znači ona treba da bude, recimo, da izmem ovu, zelena. Znači treba da ide desno od zelene. Treba da deli stranicu sa zelenom, pošto ima na sebi zelenu boju. Stavit ćete to mesto tu. Stavit ćete ovaj delić gore i ponavljat ćete ona četiri poteza dok se ne složi. Evo ga, složen. Složen je prvi red. Sada ćemo prođe kroz neke malo teže slučajeve. Ulećemo opet belu, ovdje imaju dve bele, znači to stavimo dole. E sada, u gornjem redu nemamo ni jednu belu. I šta sada radimo? Izabrat ćete jednu belu koja nije složena, znači ili ovu. Stavit ćete ovdje desno. I radit ćete na četiri poteza jednom. Evo ih. I sada imamo belu u gornjem redu. Eto. Sada uzmemo recimo ovu. Da vidimo koju boju deli. Ovo je belo, narančasto, plava. Ovo je belo, crveno, zelena.
Šta je ovo? Ne deli ni jednu boju. Znači ovo su četiri različite boje. U tom slučaju treba da ide dijagonalno od ove, znači na ovo mesto. E sad, nemojte vas buniti što ovde već ima složena. Ovo ovde je složena, ali na pogrešno mesto. Kao što vidite ima na sebi naranđastu i ova ima naranđastu. Da bi to bilo složeno, ona treba da dođe ovde. Znači ovaj ovde delić treba da bude ovde, tako da on bukvalno nije složen. Uređite ovu i ona treba da ide dijagonalno od ove, znači tu. To stavite vamo dole desno. Ovo stavite gore desno i radite četiri poteza da se ne složi. Evo ga složeno. Sljedeći ćošak, evo ga ovde. On ima na sebi zelenu. I ova ima zelenu. Znači treba da ide, da deli samo sa zelenom. Znači treba da ide tu. Stavite to dole desno. Ovaj ćošak gore desno. I ponavljate četiri poteza dok se ne složi. I sada evo ga poslednji delić. Njega stavite deo koji je promešan tu dole desno. Pošto nema u gornjem redu ništa. Stavite ga dole desno, vidite jednom ona četiri poteza, sad je gore i slažite dok se ne sluši. Sljedeći korak je namešanje da svi žuti ćoškovi budu na dobro mesto. E sad, ovo je dosta težak korak, ali ne bi trebalo da vam bude komplikovano kad vam objasnim sad. Znači, prva stvar koju trebate da uradite je da proverite da li je ćošak svaki na dobro mesto. E sad, kako se to proverava? Ćošak je na dobro mesto ako stoji iznad delića gde on treba da stoji. U suštini, žuto, naranđasto, plavi. Ignorišemo žutu boju pošto ona gore. Znači, naranđasto, plavi. Ona treba da bude ovde iznad belo, naranđasto, plavog. Znači, naranđasto, plava treba da bude iznad naranđasto, plavog. Ovaj ćošak je na dobro mesto, jel tako? On treba da bude tu. Ovaj ovde ćošak je isto na dobro mesto, ali je pogrešno okrenut. Znači, ona sebi ima naranđastu i zelenu. A ovaj dole ispod isto ima naranđasto i zeleno. Znači samo se gledaju koje boje imaju. Naranđasto zelena, naranđasto zelena. Znači ovo je na dobro mesto. Ovaj sledeći ima crvenu i plavu. A ovaj ima crvenu i zelenu. Znači on nije na dobro mesto. Ovaj ovde nije. Znači imamo dva na dobro mesto. I ovaj poslednji je crveno zelen. A ispod je crveno plav. Znači nije na dobro mesto. I imamo samo dva koje su na dobro mesto. To vam ne valja. Trebate namestite gornju stranu, znači sad ćete okrenete gornju stranu ka levo jednom ili ka desno. I opet brojite. Znači treba da vam bude jedan koji je na dobrom mestu. Kada imate tačno jedan koji je na dobrom mestu, u ovom slučaju je jedan na dobrom mestu, ja ću malo sad brže da prođem. Ova je na dobrom mestu, iznad crveno plave, crveno plavi, a ova tri nisu na dobrim mestima. Znači ova je na dobrom mestu, vi ćete samo da brojite dok ne hoćete i okrećete gornju stranu dok ne hoćete da slučaja kada je jedna samo na dobrom mestu. Kada je na dobro mesto jedna, stavit ćete je na ovo ovde tačno mesto gde je meni sad. I radite desna strana ka gore, gornja ka desno. Leva ka gore, gornja ka levo. Desna ka dole, gornja ka desno. Desna ka dole, gornja ka levo. Ovo ćete možda morate ponoviti još jednom, ali maksimalno dva puta. I sad kada ste to radili, ili jednom ili dva put, svi ćoškovi su na dobro mesto. Evo sad možemo proverimo, ovo je na dobro mesto logično. Ovo je crveno-zeleni, iznad crveno-zelenog, ovo je plavo crveni iznad plavo crvene i evo ga naranđasto plavi iznad naranđasto plave. Sada kada su vam svi ćoškovi na dobro mesto ostale samo da okrenete, budu okrenuti kako treba. I kako ćete to da uradite? Stavit ćete da žuta strana bude dole sada. U ovom ovde mestu treba da bude jedan ćošak koji nije dobro okrenut. Znači ovako kada bi se stavili ne bi valjalo, pošto je ovaj ćošak već dobro okrenut. Znači stavite da ovde dole desno bude ćošak koji je dobro okrenut. Koji nije dobro okrenut, izvinjavam se, i njega trebate sada okrenuti ka dole. E, to ćete raditi sa ona četiri poteza sa početka. Znači, radit ćete ta četiri poteza. Dok se on ne okrene kako treba. E sad, jako je bitno da uvek uradite cijela četiri poteza. Iako se on okrenuo kako treba, uvek treba da vratite gornju stranu ka desno. Ako ne vratite, kocka će se premešati. Sada kada ste zvarili, okrećete samo donju stranu, ka desno, dok ne radite sljedećeg promješanog ćoška. Ovo je promješan, idemo opet. Radimo ona četiri poteza. I još jednom, jako je bitno da se vrati gornja strana ka desno, dok se ne složi. Evo, složen je i ovaj. Sada okrećete opet desnu stranu, donju stranu ka desno i ponavljate četiri poteza. Dok se cijela kocka ne složi, sad vam je ostalo samo da poravnate i to je to, složena kocka. Nadam se da vam se svidio ovaj tutorial
i da ćete naučili da složite ovu kocku. Sljedeći tutorial će biti za Pyraminx. Postavite subscribe, like, share. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!